Ne znam da li vidite, ali napolju je sneg. Bukvalno pogledajte, htjela sam danas da jedem ovu granolu, ipak opsjednu kašu po standardu. I predivan sirup koji mi se previše sviđa. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovo je čisto idealan moj doručak. Dobro jutro ljudi, kako počinje vaš prelep dan? Ja sam evo sad napravila sebi doručak, pijem kafu i presrećna sam. Također meditirala sam i sada počinjem sa svim mojim planovima. Danas imam dosta toga da uradim, danas je petak i sad ću da doručkujem, da uradim par stvari oko škole i onda idem u studiju da snimamo. Tako da ovaj dan obećao biti dugačak, naporan i zanimljiv. Tako da, here we go! Mnogo bih voljela da popričamo, zato što dok doručkujem prosto dok imam vremena, o tome da sam svaki put kada bi pokušala s ovim videom, kako da kažem, nisam uspevala. Mislim, snimala sam na primjer pola dana i imam te sve vlogove od pola dana i onda prekidam sa snimanjem. To je ispadalo zato što sam imala jako ovaj mesec, ne mogu da vam opišem koliko je bio ispunjen i koliko bi bilo cool da sam sve to snimala, ali nažalost nisam. Znači, mnogo mi je žao što nemam materijal sa svih danova. Ali, želim da vam ispričam i da vam pokažem neke delove. Prvo, ovog meseca se desilo nešto neverovatno, nešto što je za mene bilo jako važno. Nastupala sam u tržnom centru u Vegasu. I sad da shvatate, to je velika bina, tamo su nastupali svi ruski poznati pevači. I razumijete, meni je to bilo nešto neverovatno, zato što ja svašta radim, ali pevanje je za mene nešto najlepše što može da se desi. I da, ja nisam nešto imala solo, zato što ja sam slučajno uopšte upala tamo, obično za to se plaća i to ne možete tek tako da uplatite, ali mene su pozvali na to, bila sam negde nazad, bukvalno sam bila poslednji red, ali ja sam ipak bila presrećna zato što smo bili u backstage-u i mnogo tih stvari, upoznala sam se sa nekim ljudima, sa mojim drugaricama smo bili tamo, mislim koje su iz akademije. I prosto taj nastup je za mene bilo nešto jako važno i imam još jedan u decembru što sam presrećna i pokušat ću već taj da vam snimim pošto je taj nastup malo ozbiljniji. On je na pravoj već bini, ne samo u tržnom centru, već to je kao Music Awards, Kids Music Awards u Rusiji i ja sam presrećna što tamo nastupam. Tako da, to su neke te stvari koje se dešavaju i zbog kojih sam ja stvarno presrećna i ne mogu da popijem ovu kafu dok pričam sa vama, ali bukvalno to je nešto o čemu sam samo mogla da sanjam, jer znate da sam se prošla tačno godinu dana od kada sam se preselila u Moskvu i bukvalno kada sam prolazila pored te bine i videla sam kako neko nastupa, pošto tamo svake nedelje su neki nastupi, i ja sam gledala, wow, blago njima, kako cool ono nastupaju, a bukvalno sada već ja nastupam na istoj toj bini i prosto želim da vam kažem da je sve moguće i da sve što se ovo dešava, evo sad dok vam pričam, meni je to neverovatno i eto, želim stvarno da vam kažem moje emocije, to jest nije kao, nastupala sam na bini tamo negde, ne, plus kažem vam to nije nešto stvarno previše, ali za mene je to ogromno značaja, s tim da su me pozvali. Eto, moja kaša se ohladila dok sam pričala sa vama. Uglavnom ljudi, trebam da se našminkam, prvo ću stavim ovu kremu od Nivea.
Pa gledam ljudi, ovako izgleda moja šminka, sad imam privatni čas ruskog, to inače radim preko Skype-a, da bi uštedala vreme i ne bi išla negde kod nekoga, tako da da. I onda odmah bukvalno moram da jurim, da stignem na snimanje u studio, jer do studija imam još sat vremena da idem tamo. Tako da da, ovaj dan je lepo počeo, valjda, i... Divno, kad vam nastavnica ne odgovara. Završila sam, već je sunce i ovako izgleda moj outfit. Ovako. Ljudi, sad smo u studiju i ovdje je stvarno prelepo, toliko sam srećna što smo snimili sve i mislim da će video biti jako lep. Da, s njim pokazivala sam ovdje svašta i eto, imali smo jako mnogo stresova. Trebam sad da idem da se preslušam, pa vam se javljam već na ulici da vam se ispričam. Ljudi, inače, ova prelepa studija se nalazi u ovome i to tako izgleda. Ne znam, to je baš, ne znam, čudno. I sada, kuću niš nima, sada idemo kući napokon. Ljudi, gledam, vratila sam se kući već pre nekoliko par sati, mislim. Ne znam da li sam se javljala ili ne. Uradila sam nešto ovdje na kompjuteru, pogledala sam kadrove iz današnje studije što smo snimali. Stvarno su predivni, malo sam se odmorila i gledam kakav je plan. Sada želim da sredim sobu, onda da workout uradim i sve to, onda se istuširam, da večeram. I nakon toga imam još dosta da učim, pošto sada učim jako mnogo engleski i želim da vam kažem da imam veliki progres, nekako se da kaže, zaboravila sam da kažem, napredak, imam veliki napredak u tome. Tako da hajmo da počnemo s ovo da završim jer je u mojoj sobi totalna katastrofa i let's go! Ako je vaš trening prošao ovako, bio je dobar. Bukvalno sam se sada istuširala i osjećam se baš onako jako lepo. I sad želim da idem sebi napravim čaj i da lepo provedem ovo večer. Kako izgleda moje idealno večer, salata koju obožavam, pidžama koja ne odgovara jednoj drugoj i srećna zato što sam završila sve planove za danas, skoro sve. Ostalo mi je samo malo nešto da završim oko škole, ali stvarno je tamo nešto jako malo i što ću da uradim čim završim sa jelom. I da zovem Minu. Mina i ja sam ispod čule 100 godina, mislim 100 godina mi podrazumijem nedelju dana, možda 2. Jer smo i ona i ja mnogo zauzete, inače Mina je moja stvarno... Ona nije meni samo najbolja drugarica, ona je meni prosto sestra koju ja obožavam, a za one koji me ne prate od početka, ona je prosto, nju znam od 5. razreda, mislim, da. I to je toliko divno kada imate takvu osobu, da, daleko smo sada jedna od druge, ali ja prosto jedno čekam da se čujem s njom, bukvalno. I ona je stvarno predivna jedna osoba koja mi mnogo nedostaje, koju nisam videla već godinu dana i jedva čekam da je opet vidim i prosto previše mi nedostaje. Ok, a ja od ovo da jedem i vidimo se uskoro.